Ćao svima ljudi, dobrodošli na ovaj video. Kao što vidite, danas po prvi, to jest po drugi put igramo Brawl Stars. Ja bih želio ljudi danas da se svi subscribeujete na kanal, da dođemo do te neke cifre, zato što danas ću samo početi da streamujem, to jest da igram Brawl Stars. Tako da sad sam ušao u jedan meč, game nešto. Danas su ljudi izaći 4 klipa Brawl Starsa. 4 klipa, ali ću malo se vratim na moju celu scenu, izvinite ako čujete nešto bibip, zašto baterija me malo zajebava, tako da izvinite, molim vas zbog toga. Svi ste mi pričali kako nema dugo klipova, kako uđem kod brata u live i svi me pitate kad će novi klip, kad će novi klip. I odlučio sam da snimim sada, pošto ne snimam se baš onako često, ali eto, došlo je vrijeme da snimim ova 4 klipa koje ja želim. Zato što u nekim slučajevima, izvinite što koči jako, u nekim slučajevima ova igrica je jako dobra nekad kad vam je jako dosadno, znači kad nemate, kad vam ubija dosadu. Inače ja ljudi kad streamujem ovu igricu jako mi koči, tako da izvinite. Ako bude jako baš kočilo, neću izbaciti na kanal, izvinite baš. Vidite kako koči sa ovim malim. Ali odbošlje, to kad sam pucam protiv protivnika i onda zato je to tako, ali... tako da, izgubit ćemo ovaj game, ali dobro. To je sve zbog dosade. Ja sam onda... Evo, meni ti 52 minuta već ljudi snimamo, tako da, super, meni super. Sad ću ja da uzmem ovoga što je best player. Znači ja toga već imam, tako da sad ćemo da ga uzmemo. Zamenimo igrača. E, tako. Znači sad kada je izašao Brawl Stars, svi ste ga počeli igrati Brawl Stars, tako da, znači... To mi je jako dobro, jako mi je zanimljivo Brawl Stars, pošto ta igrica mi je nekako pametna i ubija mi dosadu kad mi je baš tako dosadno. Zato što ja u nekim trenucima kad mi je dosadno baš ne znam šta da radim, znači ubijam se od dosade i onda ja ubijem dosadu s Brawlom, pošto Brawl mi baš je jako dobra igrica. Od kako sam počeo da igram Brawl Stars, to mi je nekako najbolja, da kažem, igrica, pošto nekako ubije vam dosadu i ne može vam biti više posle dosadno, tako da eto, vidjeli ste kako sam ubio malo pravu debelu, ja je tako zovem pošto ne znam baš pravo ime. Uglavnom, evo vidite, ova mene napada, ću ja da ga ubijem. Vidite, znači poenta ovoga samo da bežite i da ga pucate, kako vas ne bi baš puno uništio, zato što ako vas, na primjer, oštiti ili tako nešto, ubit će vas i to je to, tako da ne dajte se tim i to ne bi bilo baš okej, zato što jako je nerealno i nekako, kako da kažem, čudno, zato što nekad kad vam ubije dosadu može da vam bude jako zanimljivo, pošto meni stvar svaki put ubije dosadu i baš mi nekako zanimljivo, baš sviđa mi se igrica. Ova minina napravila sad jaku štetu, ali sam ga ja ubio, nažalost. To nije nažalost protivnički igrač, tako da baš me briga, baš briga. Uglavnom, ne smete da date protivniku da ubije vašeg timeta koji ima jako puno poušna. Svi mog teammate traže, ne mogu da ga nađu, on se kempa gore kao što vidite, ima 11 pušna. Ovo je best player, zašto sedmi smo rank. Idemo sa ovim do 10. ranka, pošto vidjeli ste sa onim malom Penny. Sam došao do 10. ranka, tako da... Kad je došao ovaj novi update, ovdje ste sa... desetim rankom odmah dođe do golda, a prije se došao sa 11. rankom. Tako da, ako ste ljudi novi, razvalite subscribe dugme. Ako ste novi,
Razvalite subscribe dugme i razvalite like i subscribe. Ako ste novi, razvalite subscribe dugme i like kako bi i zvonce upalite kako bi vidjeli nova obveštenja od mojih klipova. Budite jako sretni uz moje klipove, budite svime, podržavajte. Idemo da dođemo do tih 300 prokletih subscribera, pošto želim baš to dugo, jako dugo to planiram. Tako da ako se desi nekad doćemo i do 100k, ali to je nemoguće za mene pošto sam ja noob u snimanju, ali dobro, to svakome dešava da u početku baš ne znam dobro snima, ali dobro. Onaj ko zna, taj će da se drži toga i neće se skida toga. Evo ljudi, prvi video, to jest drugi video Brawl Starsa. Brawl je nekako postao popularan, eto sad vam kažem, znači postao jako popularan. Zbog čega? E sad, postao jako popularan zbog ti neki koji... kako sad da to kažem? Ne znam sad tačno kako da kažem. Ali uglavnom da budete nekako spretni. Ja sad ću ja biti ovaj best player, zašto imam više trofeja, fuck you. Dobro, sad ću ovaj biti best player, zašto imam više trofeja. Tako da, ako vam dolaze neka obaveštenja, izvinite, to je nešto bez veze. Hvala da neće dođu u klip i se ubije majke mi. Tako da, znači ovaj video ću baš da izeditam, znači potrudit ću se baš da sad svaki klip izeditujem, da se potrudim, to mi je životna želja, tako da... Eto, želim da se potrudim, da dođem do ti nekih dobrih subscribera, lepih, pametnih nekih i tako nešto slično. Evo, bacio sam ulti na ovoga lika, ali to mi ništa ne pomaže, zašto poto će me ubije. Ovaj se zove poto što puca, oka nešto. Tako da, ne damo se u Bravolu kao što vidite. Ne damo se baš. Baš inače ne damo zato što ne želimo nekako da nas reše. Tako da želimo da mi pobedimo. Možda bude sa mojim nekim drugarima neki video Brawl Star, pošto oni skinuli Brawl i imaju Brawl, tako da bit će super. Jedno čekam da snimim neki video snima, pošto dugo nisam više da snimu snima, tako da... To jest ja više igram snima, nešto snima, zato što... nekad mi se ne da, nekad mi se da, tako da retko kad igram sa njima, tako da biće zajebana ova partija. Pošto vidite, oni će da pobede tu i to lagan. Ali ona je mala, ovaj mali je izgubio fucking sve potione i sad ćemo mi da pobedimo. Zato što je nubina, izgubio se poušne. To je poenta, znači poenta je da ne smete da izgubite ni jedan poušne. Ja nisam imao ni jedan poušne, pa šta? Pa šta mu? Znači poenta je da mu ne date, da vam dođe do teammatea. Vidite, znači imamo baš puno poušne. Onaj ko najviše ima potiona do kraja gejma, taj će biti best player. Zašto da ne, vidite, pobjeda naša. Vidite, ja sam bio best player, znači... To ne znam da... Ja sam bio, nisam gledao... tako da... Eto, sad ću da... Vidite, neću još da igram. Ne da mi se, hoću da odjelim klip. ATF... A dobro, ajde ljudi, što je meč? To će biti to. Igra Spike s nama, tako da... Ljudi, pošto Spike igra s nama, ajde još ovaj meč jebao, malo se. Znači, ne damo... Vidite, Spike ić. Umro, odmah na početku. Spike treba da zna da igra, pošto... Ono, ja sam znao primijetio da... Ako mi, na primjer, dobijemo Spike-a, onda će... Da dodaju neku kokoš, pošto kokoš i Spike su dobri protivnici.
Evo vidite koliko su ubija Spike kako bananu. Tako da... Spike-u malo se potrudim među igranju. Kupi Spike-ić, kupi moj Spike-ić. Lep pušne. Gdje skreno. Ubij ga Spike! Ne Spike! Pa, znači ljudi, izvinite što sam se utišao malo, morao sam zašto... To ljudi, to bi bilo to od ovog videa, nadam se svidjelo, ako jeste bacite like, subscribe, ne znam ljudi da će biti danas 4 klipa, tako da, poj.